jer on je trenirao gimnastiku i je jako gibljiv i jako dobro ide. Vidjet ćemo. Vidjet ćemo. I Thomas Martin je isto jako dobar takmičar, francuski. Dakle, ostala su još dvojica takmičara. Krenuo je Andre Verčić, Slovenac. Nije, mislim da nije tako siguran kako što je Matija bio. Vidjet ćemo, sad je s nulom, ide dobro, ali vidjet ćemo kako će biti vremena. Mislim da nije tako brz kao Matija, ali vidjet ćemo. Vidjet ćemo na ovom prolazu tu, samo na 13. vratu. Da, otprilike. Mislim da ima dobro vreme, da. Tu je to negdje. Ali vidjet ćemo. Vidjet ćemo, očigledno će finiš odlučivati. Naravno, ukoliko ne bude kaznenih poena za Slovenca, jer da, za sat je s nulom. Hrvatski reprezentativac je kratko, nulirao, da tako kažemo, da. Nije imao ni jedne greške. Odličan prolaz. Odlično je namjestio Čamen za 20. Utvrna i ovo je bilo izvrsno. Ovo je bilo fakat izvrsno i bilo krzno. Ima. Ja mislim da ima. I ja mislim da je blizu zlata. Ima 10 sekundi fore, da tako kažemo, do ulaska. 101.03. Rekao sam, da, vidio se na predzadnjem.